Na postavljeno pitanje koliko ste zadovoljni dosadašnjim učinkom lokalne vlasti u Palanci, većina anketiranih Palančana odgovara negativno. Ne. Šta vam se ne sviđa? Pa imao bi mnogo toga da ne. Da li ste zadovoljni dosadašnjim radom lokalne vlasti? Ne. Zašto? Pa što se sopličeš ovde kad prođeš ulicu? Sad ima pričamo dalje. Rupe na sve strane. Pa ovde u Palanci da, ali u selima ne. Odakle ste vi? Golovka. Ja sam sad uradio dobar put i znači sve je u redu, a nas i treba još dalje se raditi. Neke bitne promene nisu nešto, ali u buduće vidjet ćemo. Da sada i ovako i onako, ne smem ništa da kažem unapred. Pa, tu i tamo. Ima neki promašaj, ali u suštini. Šta vam se sviđa, šta ne? Pa šta znam. Nije neki standard baš na nivou i slične stvari. Lokalne vlasti. Pa svi su bili gori nego što su došli, ovi su novi došli, sad i ako nešto pogrešu, nije to čudo, popravit će se kroz rad i kroz posao. Znaš, ja pamtim sve od 41. pa sve do sad, ništa mi nije kačilo, nikako stanje ratno, onda sam bio maloletan, sad sam preterao godine, mi kačio nuke. Ne. Ne. Zašto? Zato što radnici radu pogorši, ne primaju plate, ne ova skupača, penzije male, nemam ni daleko, nemam da ništa. Ja sam čovjek i u penziji, penzioner sam, ali pa i jesam, ali u nikakvim slučaju bolje ne može da bude. Jer ipak se bori i ide se onim putem kako može da se to izvučemo. Jer ipak smo mi malo, kako bi ja po mojoj oceni rekao, malo oštećeni i tako. Ne znam šta da kažem. Nisam zadovoljan ako je to gledano ovako. Kakva je situacija. Dok se te, oni prepucavaju jedni drugi, jedan predsednik, drugi vladaju. To ne može da funkcioniše kako treba. Da mi je nešto bliži Palma, bih glasao za tako nešto. Odakle njemu pare, stvarno ne znam, ali nešto se bar vidi da radi, a ovo ne znam šta gledam, stvarno je prosto nemoguće. Da li ste zadovoljni do sadašnje radom lokalne vlasti? Pa, i ne baš. Zašto? Šta vam se ne sviđa? Pa, delimično. Šta delimično. Vam se sviđa, a šta ne? Pa, nima tu, dosta si žurim, dosta bi moglo se pričati. Nimalo nisam zadovoljan, mislim da to može mnogo bolje, mnogo više, da su tu samo pusta obećanja, nerad, krađa, ništa više. Pa kako bi rekao, nije baš se to tako treba, moglo bi da to da bude mnogo bolje, kako ja mislim. Trebalo bi da bude to malo bolje, nije baš se onako kako to treba. Da vam se ne sviđa? Pa ne sviđa mi se, tako ne znam da ja šta bi sad mogu me tamo da kažem, pa puno koji šta bi se. Treba više da se malo poljoprivreda se podigne, da se malo plate povećaju, tako nešto. Težak je život uopšte. Odakle ste? Osim Selenca. Kako ste živi u Selencu? Pa teško, pogotovo poljoprivreda nije, što kaže, mrtva je poljoprivreda, ne radi. Kako vi živi? Pa nije dobro. Nekad je bilo to mnogo bolje. Ja. Komik, zašto? Pa tako. Zato šta? Do predloga za opoziv je funkcionalisala kako tako. Smatram da je tada napravljena velika šteta, trošak građanima i od tada postoje obstrukcija i blokada. Tako da mislim da zbog toga sada lokalna vlast ne može da funkcioniše uopšte. Mislite da sadašnji rad lokalne vlasti ovdje u Palanci? Šta znam, ne znam šta znam. Odakle ste? Ja sam iz Glibuce. Kako se živi u Glibuce? Teško, radnik koji svuda. Kako vi? Za radnike i za seljaka sigurno je teško. Kako vi živite? Pa ja sam pola radnik, pola seljak, ali mislim da je teško.